Draga Teodora, nadam se da ćeš ovim putem da ostvariš svoje želje i svoje planove i nadam se da ćeš u Majamiju da se snađeš i da ostaneš i nadam se da nas nikada nećeš zaboraviti, da ti ovih 6 meseci provedeno s nama bilo onako jedno prijatno iskustvo i šta ti poželim nego da nam budeš i dalje vesel i nasmijana i to je to. Nadam se da ćeš ostvariti svoje ciljeve. U Majamiju gde nađeš jedna dobra momka, a da ne bude crnčuga. Draga Teodora, ti si nam bila uvek draga, želimo ti da osim puno sunca pronađeš novog momka, dobrog momka i... Ima momka ljudi, ne znaš što nisi... Da, da, da. I da zaradiš puno para i da budeš srećna i to je najvažnije, srećna da budeš. Da, samo se lepo provedi, nađi koga hoćeš i koga nećeš i evo tako, došao bi došao. Eto toliko.